našim domaćinima iz Magne. Hvala vam što ste prihvatili moju molbu da vas posetim, iako je ova fabrika još uvek u izgradnji, tako da nije zvanično otvorena. Ljudi koje smo videli su ovde na obuci. Do kraja godine, nadamo se nešto krajem septembra, ćemo moći zvanično da otvorimo ovu fabriku i da to proslavimo zajedno. Ja sam, kada sam već u Bilosku, Nišavskom okrugu, želela da dođem ovde, jer je ovo zaista jedna od najvećih investicija, i da vidim kako napredujete, kako vam ide, i da pitam da li je potrebno još nešto dodatno što Vlada Republike Srbije može da uradi da bi se ovde osjećali zaista kao kod kuće, a ovo jeste vaša kuća. Ja sam odlučila da naredna tri dana provedem ovde u Nišavskom okrugu, da obiđem čitav okrug. Evo, danas sam bila već u Ražnju, sada u Aleksincu, otići ću do Merošine, onda do Doljevca, tu ću i spavati. Sutra ću obići, dakle, i sutra preko sutra i Svrljig, i Gadžin Han, i Niš, tako da vidim kako je malo u Nišavskom okrugu, da vidim šta još opet možemo da uradimo, da popričam malo sa ljudima, da popričam sa privrednicima, da pogledam šta je ono što smo već uradili, šta je ono što radimo i šta je ono što tek treba da uradimo u oblasti infrastrukture i putne, i zdravstvene, i prosvetne, i turističke infrastrukture, jer to je najbolji način da vlada radi svoj posao u interesu svih građana. To je zaista da neko vreme provedete na lokalu sa svojim ministrima i u direktnom kontaktu sa privredom i sa građanima vidite šta su prioritetne potrebe. Tako da mi je drago što sam ovde, drago mi je što ću vikend provesti ovde i što ću imati prilike da obiđem sve opštine i da nekako sa svojim timom napravim agendu za ono šta treba da isporučimo dalje i građanima i privredi u narednim mesecima i godinama. Hvala vam mnogo.